Dobroveče, ja sam Aida Đedović i gledate emisiju Kulturno. On već 35 godina živi na relaciji Helsinki-Beograd. Dobitnik je velike nagrade arhitekture za životno delo. Izložba Daljina koja spaja sumira njegov dosadašnji rad i prikazuje neke od najznačajnijih zgrada u Finskoj koje potpisuje ovaj Beograđanin. Izložbi su u maju videli sugrađani prestonice, a u oktobru Nišlije. Šta to spaja, što to razdvaja Finsku i Srbiju? Šta je u tom međuprostoru, koliko nas gradovi i kuće u kojima živimo određuju, šta govore o nama? Da li je moguće praviti spoj nespojivog? To pitamo gosta, arhitektu Bratislava Toškovića. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Američki glumac Matthew Perry, najpoznatiji po ulozi Chandlera Binga u televizijskoj hit seriji Prijatelji iz 90-ih, preminuo je u 54. godini. Glumac je pronađen mrtav u kadi u svojoj kući u LA-u. Uzrok smrti je prema prvim informacijama utapanje. Perry se godinama borio sa zavisnošću od lekova protiv bolova i alkohola i više puta je boravio u klinikama za rehabilitaciju. U memoarima Prijatelj, ljubavnici i velika strašna stvar, objavljenim prošle godine, opisao je kako je prošao kroz detoksikaciju 65 puta, potrošivši oko 9 miliona dolara u pokušajima da se otrezni. Perijeva autobiografija biće objavljena i na srpskom jeziku početkom decembra. Japanski film Zlo ne postoji režisera Yusikea Hamaguchija je otvorio 31. oktobra 19. izdanje filmskog festivala Slobodna zona u MTS dvorani. Hamaguchi se putem unapred snimljene video poruke obratio publici navodići da je iskreno u potpunosti uživao snimajući taj već nagrađivani film, posebno u samoj prirodi gde je realizovao projekat. Mlada balerina Lucija Grdović ovogodišnja je dobitnica nagrade Veruj u sebe. Nagradu koja se dodeljuje četvrtu godinu za redom u okviru Beogradskog festivala igre, Luciji Grdović su uručile direktorka i selektorka Beogradskog festivala igre Aja Jung i direktorka sektora marketinga i komunikacija Erste banke Aleksandra Kosanović-Strižek. Nagrada uključuje i novčani deo u iznosu od 120.000 dinara. Italijansko-američki pijanista i kompozitor Afonso Pedueto održao je 2. novembra prvi samostalni koncert u Srbiji na velikoj sceni Kolarčeve zadužbine u Beogradu. Specijalno za ovaj koncert umetnik je izveo svetsku premijeru muzičkog komada Devil's Dance u čas i znak sećanja na minimalistu romantičara holandskog kompozitora Simeona ten Holta. Memoare američke pevačice Britney Spears, Žena u meni, prodati su u 1,1 milion primjeraka samo u SAD-u u prvih nedelju dana posle objavljivanja. Njene memoare kritičari su pohvalili kao ubedljiv prikaz uspona do globalne slave i nevolja koje su je sustigle, posebno usled starateljstva koje je godinama davalo njenom ocu kontrolu nad velikim delom njenog života. Beatlesi su objavili svoju konačnu pesmu Now and Then, koju je John Lennon napisao davne 1978. godine. U snimku koji prati ovo sentimentalno delo pojavljuju se Lennon, McCartney, Harrison i Starr, a pesma će se naći na dvostrukom singlu uz debitansku numeru Love Me Do iz 62. godine. Ovaj singl označava završno poglavlje jednog od najvećih bendova u istoriji roka i poslednji je na kom su radili svi Beatlesi. Od 10. novembra pesma će biti uključena u nove remasterizovane i proširene verzije albuma The Beatles Red and Blue, najveći hitovi. Revizijom transformacije na koje svoje kreacije prikazalo 10 dizajnera iz 10 slovenskih zemalja, 2. novembra zvanično je otvorena 52. nedelja mode u Beogradu. Pored sjajne revije, svečano je otvorena i izložba švedskog instituta Fashion Forever, koja nam predstavlja dobre primere prakse švedskih brendova na temu održive prirode, reciklaže, redizajna, cirkularne ekonomije. Publika će tokom ovog jesenjeg izdanja Nedelje mode uživati i u bogatom Fashion Art programu, koji se odvija u fojeu hangara Luke Beograd. Slika jednog od najvećih srpskih slikara, Paja Jovanovića, nalazi se na aukciji u Londonu, a na prodaju je ponudila vodeća aukcijska kuća Sotheby's.
Reč je o ulju na platnu Odmor Bašibozuk, čija je vrednost procenjena na između 70 i 100 hiljada funti, uprkos relativno malom formatu od 41 sa 32,5 cm. Ovo nije prvi put da se Odmor Bašibozuka naći u ponudi u londonskoj aukcijskoj kući. Poslednji put je to bio slučaj 1994. kada je stručna javnost u Srbiji prvi put i saznala za postojanje ovog remek dela jednog od najznačajnijih domaćih slikara. U najavi ste već čuli da je vaš i moj gost večeras, arhitekta Bratislav Tošković. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam mnogo na ovom pozivu. Divno je biti u ovom vašem predivnom studiju. Kako vam se čini, vi ste arhitektom, mislim? Zaista, zaista inspirativno. Jel biste nešto drugačije uradili? Ja ne gledam tako na stvari oko sebe, nego više pokušavam da osjetim prostor i da se prilagodim njemu i da ga shvatim. A ovaj prostor govori meni ovako, vrlo se prijatno osjećam. Dobro, znači dobro vam je. Dobra energija, to je najvažnije. Rekla sam da u najavi da 35 godina u stvari živite na relaciji Helsinki-Beograd i mnogi će sad reći jao, blago njemu, i onda sam se setila da je u posljednjih nekoliko godina sva istraživanja pokazuju da su Finci najsrećniji narod na svetu. U stvari vi živite u najsrećnijoj zemlji na svetu. Onda je pitanje šta to može izmeriti sreću i šta se meri u stvari, kako je u toj srećnoj zemlji? Finska je već, ako se ne varam, peti put za redom. I godinu za godinom. Da, godinu za godinom, najsrećnija zemlja na svetu, i svake godine odgovaram na slična pitanja. Međutim, nema tu odgovora, jer Finci, dok im nisu s polja rekli da su oni najsrećni ljudi na svetu, oni to nisu ni svesni toga, to je neka stvar koja se podrazumeva. To je zemlja u kojoj su verovatno neki preduslovi postoje za sreću, sve je posljedno ljudima. Ja mislim da su ta ispitivanja, istraživanja koje se bave time koja je najsrećnija zemlja na svetu, verovatno se baziraju na takvim nekim merenjima. Mnoge stvari se ne mogu meriti. Osim toga, kao što znate, sreća nije nešto, neko postojano stanje, nego jednostavno danas smo srećni, sutra nismo. Video sam zaista srećnu decu i na ulicama Kalkute koje se igraju pored neke česme, pored semafora, igraju se srećno i smeju se i kikoću i tako dalje. Tako da jako je teško sreću izmeriti. Mislim da, verovatno je vezano, ta njihova sreća je vezana i za njihov mentalitet. To je jedan zaista pitom narod koji se zadovoljava, ne, da kažem ovako, da u toj zemlji sistem vrednosti je na mestu. U svim slojevima društva, i verovatno je to razlog nekog zadovoljstva ljudi i osjećaja da su srećni. Ali nije baš tako da svi idu srećni ulicama i sve vreme su srećni. Pa dobro, možda i ne razmišljaju o tome, možda je to stvari nekog mentalnog sklopa. Mi nekako novim prostorima, ne mislim samo u Srbiji, nego svi novim prostorima bivše Jugoslavije, uvek mislimo da je trava i šnicla u tuđem tanjiru lepša, a vi ste mi rekli pa Finci uopšte o tome i ne razmišljaju. Upravo tako. Kod njih se neke stvari podrazumevaju i naravno to je jedno homogeno društvo gde svaka promena, svaki novi zakon, svake nove norme i tako dalje se vrlo lako sprovode u delo, implementiraju u društvu. Gde god da napravite neki presek u Finskoj, dobit ćete sličan demografski, dobro, mislim, gustina naseljenosti naravno varira, ali način razmišljanja i mentalitet i tako dalje, to je vrlo homogeno u Finskoj i mislim da to pomaže da se jednostavno i velike i male odluke vezane za društvo i za dobrobit svih ljudi u društvu sprovedu. Evo, rekli smo šta malo pre razlikuje na prvi pogled Fince i Srbe, a šta je ono što ih spaja? Znači, mentalni sklop nam je potpuno drugačiji, to nam je jasno. Pa ja verujem da jako je teško odgovoriti na to pitanje, jer ja sam ubeđen u to da je ono što je za naše dve kulture bitno je to da se one dopunjuju na jedan divan način.
I to sam čak i rekao u jednom prilikom da bili su tu diplomate također prisutne. Rekao sam da naše dve zemlje umjesto, mislim vrlo često kada se traži, kada se želi uspostaviti neki dobar odnos između dve zemlje, traže se sličnosti. A ja mislim da mi možemo graditi na našim različitostima taj odnos. Jer naše različitosti se dopunjuju i čine jednu veću celinu, jednu veću stvar od onoga što su oni i što smo mi posebno. Navedite mi konkretan primjer. Tebe različitosti. Moja čerka, koja je pola Finkinja, pola Srpkinja. Mi imamo, mislim, vrlo pojednostavljeno da kažem, mi smo mnogo spontani, imamo neku opuštenost, imamo neku crtu i u odnosu na vreme i tako dalje. Tu neku spontanost. Oni su više sistematični i sređeni. I kad se te dve stvari spoje, u stvari nastaje... Život. Život. To nam svima treba u životu. I jedno i drugo. Ja živim stalno, mislim, putujem sve više i više, dolazim i ovde. Meni prija, jako mi prija kad sam tamo i kad radim svoj posao i uopšte kad sam tamo. Sve je nekako sređeno, sve možete predvidite i da se oslonite na to da će to tada biti i tako dalje. Ali onda vam zafali nešto, zafali vam ta neka spontanost i kad dođem ovde, ja u stvari punim baterije, ali zaista, bukvalno. Ali može to da vas uljuljka ta sigurnost? I to vrlo je neobično da ste mi rekli da vi u stvari, koliko godina radite u istoj firmi? 35 godina. To je karakteristika bila za bivšu Jugoslaviju. Znate, završite fakultet, kažu vam roditelji, zaposlite se u jednoj firmi i tu dočekate penziju. A karakteristika za Zapad je da vi u toku radnog veka bukvalno promenite i zanimanje i firme. To je nešto što je najnormalnije. Upravo ste potpuno i naročito u vremenu sada u kome živimo. Ja vidim i generacije moje ćerke, oni stalno menjaju radna mesta i jednostavno gledaju drugačije na građenje karijere. Ja nisam uopšte o tome razmišljao. Ja sam došao, što sam ja želao? Ja sam želao da projektujem i da gradim kuće. I tražio sam sredinu u kojoj mogu da započnem to i nisam nikada suviše planirao unapred. Ali jedna stvar je vodila ka drugoj i ja sam shvatio da ja ovdje napredujem. Niko mi ne stoji na putu ako želim još da uradim ovo, čak me podržavaju. I nikada nisam osjetio potrebu da promenim firmu, zato što i firma kao celina. Je li ona rasla sa praktično, je li tako? Menjala se? Da, i firma postoji već više od 60 godina. Znate, ja sam došao u firmu koja već postojala 30 godina kao šegrt. Sad sam partner već 20 godina. I primetio sam jednostavno da ovo je mesto, ovo je sredina u kojoj se osjećam prijatnim, ljudi su predivni i firma, isto kao firma, ona se uvek transformisala, imala je taj neki osjećaj, te neke senzore za duh vremena u kome smo i stalno smo neke novine uvodili zajedno, tako da jednostavno mene to toliko normalno bilo da ja ostanem u toj firmi i da nastavim da radim. A za arhitekta je jako važno da pusti koren negde, da stvori oko sebe neki sistem, neku mrežu i klijenata i kolega i tako dalje, da bi mogao da onda u kontinuitetu stvara. Kada vi stvarate u kontinuitetu, vi stvarate svoj stil. Da. Zanimljivo je, vaš otac je bio arhitekta, je li tako? Vi ste dobili nagradu za životno delo, ali zanimljivo za radove sve koje ste radili u Finskoj. Rekli ste mi da u Beogradu apsolutno ništa niste uradili. Da li je jedini razlog zato što ste bili tamo, mada ste bili na relaciji Helsinki-Beograd, dobitnik ste brojnih nagrada svetskih? Ja sam uvek... Jel se nije nekako, se nisu sklopile kockice da nešto radite ovdje ili vas niko nije zvao? Objasnite mi, to želim da čujem. Verovatno jedno i drugo, ali naravno kada bi ja nešto ovdje radio, to bi značilo da moja finska firma ovdje radi nešto. Dobro. I ja i dalje radim na tome. Ja imam jako dobre, sigurno i vaš program će gledati ljudi sa kojima imam jako dobre, kako da kažem, neke prve iskre za nešto što može još da se desi. Ali sam, bez obzira na to, ja nisam nikada otišao zaista tamo 100%. Ja sam
se transponovao samo tamo, ali sam bio prisutan ovdje. Jest, ali mislim, to, da sam dobio tu nagradu vam je potvrda toga da jednostavno da sam prisutan ovdje, da me ljudi znaju, nije to odjedan puta negdje palo s neba, nego jednostavno bio sam na raznim i predavanja se držao i bio sam u žirijima i dobio sam nagrade. Arhitektura je, znate, to je jedna globalna profesija, nije u principu bitno da li sam ja izgradio nešto u Finskoj ili negdje drugdje, ja sam ipak ovdje školovan arhitekta i tamo onda nadograđivan. Tako da vidim sebe i kao jednog i kao drugog. E, pre nego što uporedimo tu arhitekturu tamo i ovde, bilo mi je zanimljivo kad ste mi rekli, znači u maju je bila ta izložba vrlo neobičnog naslova, Daljina koja spaja, to je možda ta veza Helsinki i Beograd, a bili ste nedavno i u Nišu i rekli ste mi da imate potpuno dva različita utiska kako je to sve organizovano. U Beogradu ste znali sve šta, kako, gde, a u Nišu ne, a bilo je fenomenalno. I onda ste mi tu spojili arhitekturu i muziku, pomenuli džez. Želim da to objasnite i našim gledaocima. Ja volim uvek, ja koristim jako mnogo te neke analogije i u svojim projektima, kad njih objašnjavam klijentima i tako dalje. To je meni nekako prirodno. I moj otac mi je rekao, dok je bio živ, rekao je, ti si majstor za asocijacije. To je način da se ljudima približi nešto što je možda teže shvatiti na drugi način, kada se napravi analogija sa nečima. A arhitektura i muzika, to je to je baš, oni baš imaju na nekom apstraktnom nivou direktnu vezu, direktan spoj. I, a taj džez i arhitektura? Pa da, pazite, mislim, mnogi moji projekti također koji sam izveo u Finskoj, oni su, svaki projekat vam je oko 2 godine života. To je jedan proces. I izvođenje i uopšte je ceo taj proces projektovanja jednog objekta nikad nije isti. Imate i džez i klasiku i u tome. Također, ja imam projekte za koje mogu da vam kažem, ovo je bio džez projekat, a ovo je bio klasični projekat, zbog tog nekog sistema koji je tu primenjen. Tako da sam to počeo da primenjujem i na druge stvari. Jer za mene su ove izložbe koje sam radio u Beogradu i u Nišu projekat. Ja njima pristupam apsolutno na isti način. Ja imam koncept za te izložbe, imam, mogu da ih objasnim, to nije samo kačenje eksponata na zid i onda ih ljudi gledaju i to je to. Već to ima svoju priču, kao i svaki moj projekat. No i dobro, u čemu je bila ta razlika između Beograda i Niša? Pa, razlika između Beograda i Niša je upravo u tome što je, znači, moram to da kažem samo, znači, ta izložba je povodom ove nagrade koje sam dobio, ali ona je također i deo Beogradske internacionalne nedelje arhitekture BINA u Beogradu, koja već godinama radi, ima svoj sistem. I to je, ovako da kažem, nešto što možete 3 mjeseca unapred se već polako zna kako će se uklopiti kockice. Vrlo je kompleksna ta cijela organizacija i tako dalje. U Nišu je tu bilo više spontanosti i uzbuđenja, ali sa fenomenalnim rezultatom. I ja sam odmah vidio ovo je džez. Rekao sam čak i u mojom govoru da uopšte me ne začuđuje što je džez pustio korene u Nišu. Imaju taj Nišvil festival, džez festival, zato što tu ima neke šta je u džezu bitno? Bitno je da se on je autentičan, on se stvara u trenutku, on je iskren i dešava se samo jednom u toj formi u kojoj se dešava. Tu ima onda puno iznenađenja i uzbuđenja do samog kraja. Mi smo zaista, organizatori su bili fantastični. Ja sam se oduševio, mislim, prvo sam bio jako uzbuđen. A jeste prvi put bili u Nišu? Da. Prvi put u Nišu. Moja majka je inače Nišlika, ali rodila se tamo, ali nismo, nemao rodbinu tamo i tako dalje. I bilo mi je zaista divno vidjeti Niš i osjetiti uopšte tu toplinu. Ne radi se tu samo o izložbi, nego o ljudima koji su me tamo primili i sa fakulteta i organizatori i sponsori. Pa sam tu naišao na kolege sa studija, pa sam naišao na kolege koji poznaju mog oca, koji su sa njim radili i on je dolazio u Niš i predavao tamo i tako dalje. I sve se to nekako kao jedan vrhunac se desio na tom otvaranju izložbe, gde je sve kliknulo kako treba. Baš onako kako treba.
ali bilo uzbudljivo do samog kraja. Nisam navikao bio na taj način organizaciju. Nisam navikli na red organizaciju, sve napravo da se zna. Da, ali sam se ja prilagodio, zato što, kao što sam rekao, imam te jazz projekte u Finskoj isto i jako je važno, jako je važno za arhitektu da ima taj osjećaj za situaciju i za trenutak i da se prilagodi tome. Jer stvari se ne dešavaju uvek onako kako su zacrtane. One traže... arhitektura je povrh svega dijalog, komunikacija. E sad ljudi komuniciraju na različite načine i ne možete ih sve u isti kalup staviti. A mi mislimo da može i da neke stvari treba da ostanu takve kakve jesu, da ne trpe promene, da ne dozvoljavaju promene, da u tom međuprostoru nema ničeg. Vratit ćemo se kasnije na tu priču. Kako, prvo sad mi kažete Niš, kako vam izgleda kao grad, kao arhitekti, sad šetali ste po gradu i kažete Niš je... šta je ono što vam je zapalo za oko? Ja volim kada dođem u neki novi grad. Ja sam od onih ljudi koji se prepuste gradu, da me grad vodi. Da mi on nagovesti šta će biti iza ugla, šta će se desiti i tako dalje. Niš je grad koji ima vrlo jasnu sliku grada, vrlo čitljiv. Ima tvrđavu, ima reku, ima onu jaku pešačku ulicu koja se onda račva u neke druge ovako bohemske delove grada. I ja imam vrlo jasnu sliku tog grada. Odmah sam ga nekako pročitao i odmah mi se otvorio. To je ono prvo. Druga stvar koja mi je ostala u sećanju, možda se varam, ali u Nišu imate zaista puno ulica sa drvoredima. Duplim drvoredim i maleckke uličice. To sam joj slikao i slao i na Facebook i svude. To nekako ima neku humanu dimenziju. Naravno, ima tu puno placeva koje treba da se ponovo izgrade ili da se nešto se ruši i tako dalje. Puno je to... On je grad u tranziciji, da kažemo, na taj način, ali on ima svoju jasnu fizionomiju i ljudi su veoma svesni toga. Neki jaki identitet postoji u tom mestu i to se osjeća. Da. A koliko nas mesta, gradovi u kojima živimo, na kraju krajeva i građevina, odnosno kuće u kojima živimo, šta govore o nam? Zgrade su... Šta vama govore? Fasade društva, da kažemo tako, da pojednostavimo. Meni, ja sam recimo šta sam video, šta mi je ostao još u sećanju iz Niša. Niš ima... vrlo široku paletu moderne, znači između dva rata arhitektura koja se desila između dva rata i da kažemo posle rata, posle rata recimo 60. 70. godine tu i tu ima, ja kao arhitekta vidim i kroz one fasade koje su oronule, vidim taj kvalitet, vidim tu poruku arhitekte koji, neki red koji se tu pojavlja i o tome postoji knjiga koju je napisao predsednik društva arhitekata Niša, profesor Aleksandar Keković, koji je inače i inicijator i organizator dana arhitekture u Nišu. I sa njim sam najviše komunicirao i sad smo, postali smo zaista veliki prijatelj, mislim, jedan divan čovjek. Da, rekli ste da je Niš i arhitektura i sve grad u tranziciji, a Beograd? Grad u kome ste proveli detinjstvo. Vi živite u zgradi, ako se ne varam, koju je projektovao vaš otac? Živim. Kakav je osjećaj? To je negde kod Lione, je li tako? Da, to je blizu Lione. To je zgrada u kojoj sam živeo od svoje druge godine. I kada je moj otac umro, nije došlo u obzir uopšte da se taj stan proda ili nešto. To nije bilo dileme. To ćemo renovirati i ja sam ga sa velikim pijetetom renovirao i na svakom koraku se je oduševljavao nekim detaljima koji su se pokazali da su vanvremenski. Tako da... A šta je u arhitekturi kad pominjete to vanvremensko? Šta je ono što ostaje, što morate samo da negujete i zalivate kao cveće, što će biti večno? Da se ne ruši, ne narušava, a da ima taj duh? To su u većini slučajeva neke nematerijalne stvari. Znači, neki, recimo, arhitektura 70. godina je vrlo modularna. Ona ima neki, njena duša je u toj nekoj sistematičnosti koja nekome izgleda kao da je malo dosadna
i repetitivna, ali arhitekti koji će se nadovezati i uraditi nešto novo sa tom arhitekturom, to je divna podloga za nešto novo, za jedan dijalog sa arhitektom koji više nije živ, koji je možda tu zgradu napravio. Jer mene najviše u stvari, najviše me fascinira u mom poslu takvi zadaci, projekti koji, gde se ja nadovezujem na nešto postojeće. To je nešto, ta slojevitost u arhitekturi je veoma, veoma bitna. Ne sme se rušiti tek tako. Znate, mora se, uvek postoji način da se neki sloj onoga staroga zadrži i da se na to nadovežemo. To daje jedno bogatstvo arhitekturi, jer arhitektura je dijalog. Mi komuniciramo, naša zgrada komunicira sa onom zgradom koja je nekada bila tu, komunicira sa okruženjem u kome se nalazi, onda taj dijalog je također između ljudi. Mi koji projektujemo, naša komunikacija na kraju krajeva odražava se na to kako će zgrada izgledati i kako će se uklopiti u taj ambijent u kome se nalazi. A to da mi, recimo, prenamena neke zgrade, to je za mene onako najslađi. Ali to je najveći izazov za arhitektu? Ja mislim da je to izazov, jest, izazov je, ali ima, tu ima nekog divnog ukusa u svemu tome da vi u zgradu koja je, recimo, bila nekada neko skladište, ubacite 1200 ljudi, da je to postavljen radni prostor za 1200 ljudi i da na neki način, to vam je mogućnost u stvari da kažem, prošvercujete neke nove koncepte koji, kad bi ih predstavili kao novu zgradu, ne bi nikad prošli, zato što su ljudi, na nesreću, većina ljudi gleda stereotipno na arhitekturu. A dobro, znači, mislite na obične, na laike? I na laike, kao, i na klijente, ja. na investitore i tako da. Mislim, većina ljudi pretpostavlja, zna, misli, škola mora ovako da izgleda, poslovna zgrada mora ovako da izgleda i tako dalje. Ali kad vi dobijete zadatak da prenamenu napravite, znači unesete neku novu funkciju u nešto postojeće, vi u stvari se i poigravate sa tim stvarima koje, znači, vi razbijate stereotipove, vi, vama ta neka nova zgrada, recimo ta hala, meni, pošto ima visinu, ja u nju mogu da ubacim i neku galeriju, ja mogu da stvaram neke nove koncepte koji ne bi prošli inače kao nova zgrada. A koliko tim stereotipima o kojima sad pričate, da, pošto mi imamo neku sliku o tome kako treba da izgleda škola, bolnica, da, park, vrtić, kuća, zgrada, koliko oni narušavaju prostor, u stvari, da li ovo što ste mi malo pre rekli suština da bi trebalo da se prilagođavamo ambijentu i prostoru gde se nešto pravi i gradi? I šta mi ne znamo o svemu tome? Pa evo vam jedan primjer. Zašto svaka škola ne može da izgleda isto ili ne treba da izgleda isto? Jel to zavisi od mesta na kome se ta škola pravi? Ako smo mi sad ukalupljeni u neke stereotipe. Da. Ako je nova škola, naravno, tu postoje neki standardi i tako dalje. Ali ako vi imate, ako pretvarite neku... Ako od stare škole pravite nešto drugo... Da, ako stare škole pravite novu, po meni, rušenje stare škole je posljednja opcija. Aha. Već treba vidjeti šta se može zadržati iz te stare škole i dodati slojeve. Ta slojevitost, to je naša istorija. To je nešto što daje baš onako šmekar. Evo, pogledajte, da ne govorimo o školama, ali recimo Luka Beograd, ceo taj deo sada, dobro, koji je po tranziciji. Ja moram da pokažem nešto. Koje... Evo, ako... ovo nije u Beogradu, ovo je u Finskoj. Da, to je preko 200 metara dugačka hala koja je bila proizvodna hala za jednu veliku firmu, globalnu firmu ABB. To je radni prostor sad, je li tako? To je sada radni prostor. Oni su sve svoje jedinice preselili tu. Jel bi tako mogla da bude i Luka Beograd? Kako da ne? Ali tamo se već nešto dešava interesantno. Mislim, to je baš, kad govorimo sad o gradu u tranziciji, Beogradu je verovatno taj deo oko Dunava, tu se sada nešto dešava, tu možemo ispraviti greške Beograda na vodi. Mislim, zato što ja mislim i osjećam da tu ima već
počele nešto, koriste se oni silosi, koriste se neke stare skladišta, postale su restorani i to je baš ima nekog onako šmeka, da kažem. Je li to ta prenamena? To je to. Sa merom i sa svim tim. Ono što je zanimljivo kada govorimo o vašem putu, pa kad kažemo Finska, to je sređena zemlja i sve kako treba i po PS-u, vi u stvari ste svoju karijeru arhitekte počeli na jednom drugom kraju sveta. Tako je. Ja sam počeo svoju karijeru u Iraku, u Mosulu, na arhitektonskom fakultetu. I tamo sam 2 godine radio. I to je bilo jedno predivno, predivno iskustvo. Shvatio sam koliko se to sve razlikuje od onoga što vidimo na televiziji, u vestima, kad je Irak u pitanju. A šta mi vidimo u vestima sad kad ste pomenuli kad je u pitanju Irak? Pa vidimo pesak, vidimo tenkove ili tako neke ljude sumnjivog karaktera. Bedu, je li tako? Bedu, ali ne mogu kratke vesti, čak i u najboljoj nameri žele da prenesu taj neki duh tog mesta koji postoji u ljudima. Želim da mi vi to ispričate. Pokušat ću ukratko. Pa evo, ja sam predavao na arhitektonskom fakultetu i imao sam studente koji su i Kurdi, i hrišćani, i muslimani, svi zajedno, svi žive apsolutnoj harmoniji i poštovanju jedni prema drugima. Nisam osjetio ni u jednom trenutku neki problem u vezi toga. A tada kada sam bio u Iraku, Irak je bio u ratu sa Iranom. I onda, naravno, nestašica svega. Mi stranci smo bili izdvojeni na jednom brdu, nekim zgradicama. Tu je bila reka Tigris. I nestašica svega, ali ljudi, Iračani, su nam stalno pomagali, ako nema brašna, ako nema ovoga, ako nema onoga, uvijek će vam doneti za sve nas nešto. Ili te poziva kući odmah da budeš njegov gost. Iako je to siromaštvo jedno veliko, to je jedna velika oskudica svega bila. Svakodnevno su dolazili kovčezi sa fronta, iako u vestima kažu svi su se vratili bezbedno u bazu, nisu se svi vratili bezbedno u bazu, to je bilo veliki rat i veoma bolna stvar. Naravno, Kurdi su im tu propatili još i više, zato što su između dve vatre bili, ali radi se o Mesopotamiji, radi se o kolevci zapadne civilizacije i veoma, veoma bogata kultura, muzej Mosula, Mosul je nekadašnji, staro ime Mosula je Niniva, to je bila asirska prestolnica. Znate, oni imaju utvrđenje, imaju muzej koji je fantastičan, ali o tome nisam vidio ni jedan dokumentarac o tim stvarima. Kada se govori o Iraku, znate. I ne znaju. Pa onda, evo, taj primjer koji sam jednom ispričao, bio u centru Mosula, imate tu jednu raskrsnicu koja, ja verujem da više ne postoji, jer je sve sravnjeno, ali imate dijagonalno crkvu katoličku i džamiju. I sad mi odemo sa našim kolegama, Poljacima, kada je bio Božić i tamo je bila ta Božićna misa i pevalo se, to je opet priča za sebe, te poznate melodije koje se čuju, ali sa tim nekim orijentalnim dodatkom, to je vrlo dirljivo bilo slušati, ali u jednom trenutku, kad usred tog pevanja i tako, jedan put čujete iz džamije molitva se čuje. I to se sve izmeša. Svi ti zvukovi se izmešaju u crkvi i nikome to ne smeta. Svi žive tako. I kako sada odjedan puta da je ta zemlja u takvoj situaciji u kakvoj je? Mislim, ona je bila zaista je žalosno videti šta se desilo tamo. Ali stvari nisu nikada crno-bele. To znamo i iz svog iskustva ovde. I jednostavno, ja sam tamo jako, baš sam naučio sam nešto o životu
i kako gledati na svet i da, da je u tom carstvu sivih boja u stvari život. Ništa u sivim crno bojama. Bela. Da. Sive boje mogu budu vrlo lepe, nijanse, tako da je. Da je u stvari to prostor između belog i crnog i da, da je to u stvari taj prostor taj koji treba prostor. Popuniti, da je sreća tu negde između. Upravo tako, upravo tako. Jeste stekli prijatelji dok ste bili u Iraku? Jeste, kako da ne? Jeste ostali u kontaktu? Nismo ostali u kontaktu zato što tamo je onda, onda su... Mislim, dosta je vremena prošlo od kad ste vi otišli odatle. Nažalost nismo iz razloga što je NATO došao da, da im pomogne i, i onda je tamo situacija zaista postala teška i ja sam u tom trenutku pomislio možda je bolje da, da ne komuniciram, da ne da ne pravite probleme. Da nekome ne napravim problem. To je sad ostalo na tome. Zaista bih voleo da, da vidim. Upoznao sam recimo jedan divan, ja nisam nikad ni znao da jezidi narod ili religija postoji. Nisam nikad čuo o tome. Ali sam pročitao jednu knjigu koja se zove Adventures in Arabia. Jedan Britanac je napisao to 20. godina prošlog veka i on je putovao kroz sve te zemlje u tom kraju i onda je u Iraku bio u jednom mestu koje se zove Sheikhan, koji je Meka za jezidi ljude, narod. I opisao je taj hram, opisao je, on se sreo i tako sa njihovim princom, pričali su to i tako dalje i meni je to neko ostalo u sećanju. I jednog dana ja igram tenis na univerzitetu u Mosulu i upoznam se sa jednom studentkinjom koja se zove Venus i koja je jezidi. Zove se Venera. Venera. Studira engleski, tako da je govorila perfektno engleski i to je bilo jedno divno, kako da kažem, otkriće za mene. Kad je ona meni pričala o jezidi, narodu i tako dalje. I uz njenu pomoć otišli smo u to selo, odakle je ona. Njen otac je lekar tamo. Ona me provela kroz sve one checkpointove, to nije jednostavno ići kroz Kurdi drže one checkpointove, neki put od jedan puta kidnapuju nekog i tako dalje. Ali prošli smo kroz sve to i otišli tamo, bili smo gosti njenog oca i njegove porodice, zaista jedna divna porodica, sva deca imaju ta antička imena, Zevs i tako dalje, on je lekar iz grčke mitologije. I tu je bio jedan gost koji je onako ličio na šejka, bio obučen i onda su meni rekli da je on njihov princ. Meni se desilo isto što je ovom Britancu, a on je u stvari, govori perfektan engleski, završio je u Londonu poljoprivredni fakultet i vratio se da pomogne svom narodu. I tako onda smo vidjeli taj hram i ja sam znao da ispod tog hrama postoji jedna pećina. Što oni meni nisu rekli, pokazali su mi samo ono što je iznad. Pa ste im rekli da znate, jeste mi rekli da znate? Jes. Jesu vas odveli u tu pećinu? Jeste ima u pećini? Pa u pećini, to je jedan kružni prostor, ima svod koji je crn. I znači tu su neki rituali sa vatrom bili, ali ništa drugo, prazno. I kakav, sad me zanima kad ste otišli iz Iraka u Finsku, potpuno dve različite kulture, dva sveta, na dva kraja. U stvari, taj odlazak u Finsku je bio veoma interesantan. Je li vam to bio stres ili vam je bilo olakšanje posle svega onog tamo, rekli ste, i kakve mi slike imamo u glavi kada se pomene Irak uopšte? A kad se pomene Finska, imamo slike kao što se nalaze ovde u ovoj vašoj monografiji, sve sređeno, izgrađeno, izglancano u milimetar. Je li tako zaista? Jeste. Jeste. Ovako. Da. To je to. Čisto. Jeste. Ima toga i kod nas ovde. Ovde ima, moram da kažem da zaista ima fantastičnih arhitekata u Srbiji i mladih koji dolaze i potpuno isti nivo, možda i bolji. Moram da to kažem zato što je zaista tačno. A koliko ste projekata uradili u Finskoj? Nisam brojao, ali za ovu izložbu sam izabrao 14.
Trebalo je u stvari bude 15, ali zid u Kulturnom centru Beograda je bio suviše kratak. Da. Pa sam odustao od jednog da bi se koncept zadržao. A šta mi je bio u stvari najveći izazov? Kad govorimo o Finskoj, mislim, sad ste mi pomenuli nešto, vrlo mi inspirativna ova priča, zato što u posljednje vreme mnogo pričamo, na globalnom nivou se mnogo priča o očuvanju životne sredine i prirodi. Ovo je jedno drvo, kako se zove? To je mančurijski orah. Mančurijski orah. Jer on ima neku svoju priču, retko drvo. On ima svoju priču, taj ceo plac, radi se o zgradi elektrodistribucije, glavne zgrade elektrodistribucije, koja je već postojala. Zgrada iz 70. godine je već postojala i ona je imala atrium. U centru tog atriuma bilo je to drvo. A vi ste radili malo prenamenu, ali tako? Da. Projekat je počeo, kao u stvari nije čak ni prenamena, jer je ista funkcija ostala, ali smo trebali da taj postojeći objekat renoviramo. Dobro. Međutim, kad smo počeli da ispitujemo stanje tog objekta, ispostavilo se da 2/3 toga mora se sruši, ne može se popravi. Što znači da oni nemaju dovoljno prostora i ta 1/3 koja je ostala, plus dodatak, su zadovoljili njihove potrebe. Ali kad smo mi srušili to, oslobodili smo to drvo u stvari iz tog atriuma i ono se u jednom trenutku našlo usred parking prostora i postala je velika opasnost da se poseče. Tu smo se mi arhitekti zauzeli, ali imali smo i vrlo pametnog investitora koji je shvatio da ovo daje također i imidž firmi. Spasli smo drvo, posebnost. Posebnost, ali zaista jeste divno izgleda. Mislim, evo, možda ne može najbolje da se vidi ovako levo koliko mu. Te dve građevinske mase sada izgledaju kao da grle to drvo. Ja sam u stvari, ova staklena fasada je u stvari inspirisana tim drvetom zato što su tu prostori zajednički iz kojih možete da se divite drvetu iz zgrade. Tako da sve utiče, ta zgrada bi bila sasvim drugačija da je na nekom drugom mjestu. I bilo bi drugačije da nema ovog drveta, ali tako? Upravo tako. Nekako, čini mi se, sad ne znam, bilo bi mi bez duše, bez ovog drveta. I tako, zaista, svaki moj projekat ima neku takvu pričicu, istinitu priču, nije to ništa izmišljeno, nego jednostavno to meni daje neku snagu, zato što, znate, naši projekti, ako 2 godine radite, nije to samo da crtate lepe crteže, nego tu ima i dosadnih stvari, ima i birokratije, ima svega, ali kad držite u glavi stalno tu viziju čemu stremite, sve je onda lakše. A šta mi je bio, koji vam je projekat u stvari bio najveći izazov? Da li je za vas najveći izazov kad se pravi nešto novo, što bi se reklo, od temelja, ili kad radite nešto ovako kao što je ova elektrodistribucija, kad radite tu prenamenu? Da. Šta vi najviše volite kao arhitekta da radite? Ja najviše volim da radim upravo te prenamene. Prenamene. Prenamene, ali ono što je možda najveći izazov bilo, kada sam zaista uleteo u tu zonu nekonfornosti, ili kako se to kaže, to je bio jedan objekat u samom centru Helsinkija, njihova bivša vojna bolnica. To je ono vrhunski beli funkcionalizam, baš onako. I pod teškom zaštitom je objekat bio. A ja nemam nikakve reference za takve objekte. Ali imam investitora koji veruje u mene i koji me zove i pita jel te interesuje ta bolnica. Ona se prazni. Znači, ostaje bez funkcije. Jer vi imate, i vi onda imate funkcionalizam koji se bazira na ideji forma prati funkciju. I šta ste od toga Ali kad forma i funkcija stare različitim brzinama, desi se to da ostane samo forma, funkcija ode, imate praznu formu koja je zaštićena. I vi sad treba da razmišljate šta će od toga da bude i tako dalje. Mi smo se dosjetili da, mi smo napravili od te zgrade dom za negu starih, dom staraca. I to je jedna koncentracija. Ostao je jedan deo, jedan aneks dole koji je isto kao bolnica, očna i neke male intervencije se rade. Ali zašto je to bilo meni izazov? Zato što sam morao ponovo se dokažem. Ja sam u toj fazi svoje karijere, ja sam već mislio, mene svi znaju, ja ne moram ništa da se dokažem. Ovo je sve bilo totalno iz početka. Meni inspektorka me zove, koja nikad nije čula za mene, bila i vidim strano ime i počela mi priča kao, znaš, mi ovdje u Finskoj radimo stvari ovako i tako da ja već tu godinama, znate, i tako. Ali sam ja sa njom postepeno izgradio jedan divan odnos. Mi smo postali veliki prijatelji. Je li bila u Srbiji? Nije bila u Srbiji, ali jednog dana mi je rekla da
Bratislave, znaš, ja idem na časove pevanja i ja umem molitvu da otpevam na srpskom. Meni to je bilo divno, zaista. Tako da, mogu da vam kažem slobodno da posle svakog projekta ostalo je puno prijatelja. I teške situacije su se pretvorile u neke situacije koje zbližavaju ljude. Kad zajedno sa nekim, to je zato i zbog toga što su Finci baš takvi kakvi su. Oni se ne svađaju. Pa mi imamo neke predrasude od njima da su hladni, nezainteresovani. Ili jesu ili to je još jedan od mitova koji vlada ovde? To je mit. Oni su drugačiji, to je tačno. Ali u velikom broju slučaja mislim da mi prvo krenemo tamo sa tom predrasudom i onda sve tumačimo već unapred. Tako je. Mi to volimo inače. Ali radi se, možda i jedan razlog isto zašto su oni tako srećni, zato što tamo postoji jedno veliko poštovanje za privatnost. I oni se ne mešaju u vaš život. Oni neće da vam gnjave s nekim pitanjima iz privatnog života. Ako vi sami ne počnete o tome da govorite. I mi to onda tumačimo da oni nisu zainteresovani za nas i da su hladni. A to nije tačno. U stvari nije tačno. Pričali smo, kad smo se dogovarali za ovu emisiju, pa ja sam rekla, pa da, Finska srećna zemlja, pa Finska ima najbolje obrazovanje. Onda ste mi pomenuli jednu neverovatnu stvar, kaže da jeste, za onog ko hoće da se ukalupi u neki prosek. Da. A ja sam bila ubeđena da Finska podstiče izuzetnosti sve što je drugačije, a vi ste rekli da to nije tačno. Da svako ko je izuzetan mora sam da se potrudi da bi iskočio u stvari. Da. Ja sam naravno, to je u stvari jako teško objasniti pojednostavljeno, ali je činjenica da se tamo u školi više forsira timski rad, što je vjerojatno budućnost ovog sveta, timski rad i u grupama se stvari rade. Ja zaista sad pojednostavljujem stvari. Dobro. I jednostavno nema te stimulacije da se vi takmičite. Taj takmičarski duh se suviše ne forsira. Na koji sam ja navikao, ja sam se školovao u inostranstvu. A ko forsira? Amerikanci, Englezi, jel oni forsiraju? Da, oni forsiraju. Da, mi smo imali u Libiji gdje sam ja stanovao, živeo. Počeo sam osnovnu školu, tamo je bio British College i oni su imali te četiri kuće, žuta, zelena, plava, crvena. Vi, čim ste tamo učenik, pripadate jednoj kući i oni se takmiče u svemu. U ocenama, u sportu i tako dalje. Što je po meni bilo divno, to je jedan zdrav takmičarski duh. Meni to malo fali u Finskoj. Ali oni, s druge strane, imaju taj jedan viši srednji nivo i ujednačeni srednji nivo. Ali niko vam ne stoji na putu ako ste vi veliki talent, vi sigurno možete to dobiti. Ali škola ne stimuliše u tom smislu. Možda je u stvari dobitna kombinacija nešto između Finskog i ovog modela. I za kraj samo želim da vas pitam, šta biste želili da radite u Beogradu? Šta ovde, evo sad dolazite često, rekli ste živite na relaciji Helsinki-Beograd. Evo prilike, ako neko čuje, može i da vas angažuje, dobili ste nagradu za arhitekturu, a za rad u Finskoj. Šta biste volili da uradite ovde? Prenamjena, evo, pošto volite to da radite. Šta? Pa mene privlači ovaj potez uz Dunav. Mislim da tu ima puno, možemo da krenemo. Ja imam jedan projekat u Finskoj koji je golf teren koji je napravljen preko otpada. Preko otpada? Da, preko otpada. Znači bio je otpad i to je jedan... Čekajte, kad kažete otpad, je li to kao deponije? Deponije. Evo, pa mi smo idealni za to. Dobro, evo, neko nas sluša da čujem. Znate, ovde u Srbiji je bilo pre par godina, mislim da su nordijske zemlje inicirale jednu seriju predavanja, događaja vezanih za reciklažu i tako dalje. Dobro, da, oni su vrlo aktivni u tome. Mislim da su Norvežani baš konstatovali da su, u stvari, te deponije, one su resurs u Srbiji. Dobro. I, recimo, znači, ja živim u Tapioli, to je vrtni grad, ali on nije mogao se razvija prema severu zato što je tu bila ta deponija. Dobro, i šta ste uradili? Jeste tu deponiju sredili? Ja sam došao kad je ona već sređena bila, ja sam projektovao klupsku zgradu. Evo, šta biste o deponiju? Ovdje ima mnogo deponiju u Beogradu. A da huja. Evo,
Šta biste tu napravili? Adahu je jedan ogromno prostranstvo koje nudi mogućnosti za mnoge stvari i ako se dobro razume, ona je već sada u urbanističkim planovima se vodi kao zelena površina i tako to će ostati, što je jako, jako dobro. Mislim, to je toliko ogromno veliko i ovaj, ja bih tu napravio golf terene, ali ne samo golf terene. Golf terenima treba jedno 50 hektara, ali tamo... Dobro, ko bi igrao golf? Golf je sport za bogate. Nije. Nije? Nije. Na ovom golf terenu koji se ja radio... Sad rušimo stereotipe. Da, rušimo stereotipe, potpuno. Da, to je jedan stereotip koji malo... Dobro. Nekad smo mislili da je i tenis za bogate, ali nije. Nije više. Pa eto, zahvaljujući Novaku Đokoviću nije. Ali ovaj, tu postoji jedan potencijal, tu ima naravno mogućnosti i za druge objekte i tako dalje, ali ja vidim taj zeleni pojas oko Ade Huje, koja je zaista, da kažem, ne miriše tako dobro. Tu ima potencijala da se napravi. Znate zašto je golf teren dobar? Zašto? Zato što, prvo, to je također javna površina. Kroz ovaj golf teren koji sam ja projektovao, ljudi mogu da šetaju, to je i šetalište. Znate? I to je divna jedna zelena površina koja se inače ne bi... ako ne bi bila golf terena, ako bi bila samo zelena površina, onda bi grad to morao da održava. Ali ako je to golf teren, onda to održavaju ovi koji... I to je onda 100% onako pod konac urađeno. No ja mislim da je to idealno za Beograd. I onda pored reke imate golf klub, imate neke druge splavove, tu mogu da se poređaju. I naravno, svi znamo šta se sve dešava tu u tom potezu. Imate marinu, Dorćo marinu i ovaj... Da krenemo od golf terena, ne golf terena, nego tenis terena Novaka Đokovića, pa ceo taj potez kad krenete, tu može niz divnih stvari za ceo grad da se napravi. Ne, nemojte me pogrešno razumeti, golf teren je zelena površina. Ja kad govorim o tome, govorim o funkciji, da nešto bude u funkciji grada, da ne bude ovaj grad samo u betonu, da ima i nešto više od toga. Kad ste pomenuli ne mora grada održava, pa ako vi napravite na deponiji golf teren, znači vlasnik golf terena će to sve da održava, tako da su problemi rešeni. A uopšte ekspertiza za to kako se to menja, kako se to pretvara u golf teren, to može da dođe iz Finjske. Mi imamo već ekipu koja bi to može da uradi. Evo samo da, znači pozivamo grad da raspišu tender, jel tako? Za deponiju u Beogradu, da ih sredimo i da dođu finske investicije i da svima bude dobro. Ako ima vremena, samo da dodam još i to. Evo da zaključimo. Šta se desilo kad se taj golf teren pretvorio, kad se ta deponija pretvorila u Finjsku, u golf teren? Šta se desilo? Oko toga je počelo da se razvija. Došao je retail park, došao je jedan veliki sportski centar. Razumijete, to je kao jedan detonator. Znači, ako bi se čak i deo samo Ade Huje pretvorio u golf terene, to bi već inspirisalo, to bi dovuklo ljude i sasvim druge investicije oko toga. To vam je, eto, mogućnost. Evo, vidjet ćemo. Kad se vidimo sljedeći put, reći ćete mi da li vam se neko javio. Gospodine Toškoviću, najljepša vam hvala što ste bili gosti emisije Kulturno. Srećan put, pa vidimo se kad sljedeći put budete u Beogradu. Veliko hvala, bilo vam zaista zadovoljstvo. Bio je to Bratislav Tošković, naš poznati arhitekta, a mi se sa novim pričama vidimo za nedelju dana. Prijetno!